bukvalno tu je pre bio frizerski salon, ima 4 stola, odabrana ekipa, muzika, top, ludilo. I kao ja sam rekao da ćete vi doći, ja vas vodim i kao da, a mi je letve cile ja. I Mačoni nas pokupi, odemo mi tamo, dolazi čovjek, upoznajemo se, ono, muzika, top, ludilo. I kaže, ali imamo problem, kaže, moram da vas stavim za sto sa nekim ljudima, a ja te ljude ne poznajem, razumiješ? Dobro. I nije problem da budete mi kao ne. A kad ono Jaša Rakmedovski i Rale, slučaj ovo. I sad ništa Cile, ja ono kao treturamo se kao muzika, daj, dolazi pevačica mi tu. I kaže Cile, što mi pozna to ovaj čovjek? I kaže ja, brati i meni, a Mačoni totalno u drugom svetu, razumeš, njega već blam. Ali šta će, obeća tom čoveku. Čekaj, Mačoni shvatio da sedite sa Jašarom? Ma da! Nego Cili i ja smo već ušli, naša muzika svrata, pevačica dolazi samo za matoru. Oni ljudi piju svoje piće, ono, bukvalno odaljeno. Ono, Jašar zapeo matoru, kaže, vidi go ovaj dobro peva. A Mačoni, kao visoko sjedenje, i sad Mačoni tu, Cili i ja, ono, meni sto do ovde, i sad oni ljudi bukvalno su se i povukli, znaš, da. Ono, kao, i sad ja tu krećem, iznosi Cili, ja. Kaže, znam ko je, kažem ko. Kalid, kaže. Kalid. Kalid Muslimović. Joj, slušajo. I sada, slušajo. I ja kažem, lep te, evo, kako ja to nisam znala. Nisi vada prišla čoveku i rekla mu. Sluši. Rekaj da čujem. Joj, i sad Mačoni već ono, zeleni kao tu, aj kao još dve pesme, nemojte, znaš, a stvarno, znači, možda je bilo 30-ak ljudi tu. Stvarno, ekipa ono odabrana, ekipa sve. Ekipa iz Žipa. Da, to je Mačoni, prijatelj, jedan, kažem ti, znaš ga je Mića, ko je, ono, ozbiljan lik. I sad mi kao tu vrištimo, sad svi gledaju meni Cile tako mečku, znaš, Cile i ja, ono, krećemo naše i to. I ovaj, i ja kažem, stvarno, vrati, da načemo neku pesmu čoveku, razumeš ono? I ja pevačici rekao, daj Halidu da peva, bre! Daj Halidu! Halide, pevaj! Vrati, slušaj ovo! I sad ja ne kapiram, ja vidim, vrati, gledam je i jedan i drugi čovek, ali ja nisam znala kako su ti ljudi, razumeš? I ja ovako, kao, a pritom čovek kratku kosu ima, Jašar. Znaš, ja kao, dakle, sad njemu kratka kosa, znaš, uvek ono, sa CD-a kad pustiš na YouTube-u duga kosa, razumeš? I ja kažem, ma nije mi palo na pamet, jer meni kao Cile došli iz WC-a, jebote Halid, razumeš? I ja, Halid, ajde, i sad kad je to krenulo 4-5 puta, ja onako pijana, prilazi, razumeš, taj čovek i kaže, aj, prestanite da drkate čoveka, kao, budaletine jedne. I Mačoni se ono, vrate, smorio se, krenuo bukvalno ono već frka. Mislili su da mi namerno drkamo čoveka. Njemu bilo neprijatno, oni se pokupili, otišli, razumeš. Mačoni platio račun. Znaš ti koliko je nas vređao? Vređao nas je, ja ne znam. Pa si ga videla od tad, mislim. To... Nikad nisam, kažu ti, čovek se smorio. Znači, čovjek se smorio, znaš kako su oni bili, znači, bukvalno ono, gledali nas i ono kao u fazonu, dva gutljaja, kao šta se ovdje dešava, a znaš ti kako se to desilo brzo, mi ni ne znam, znaš, mi smo došli, oni su već bili tu. Ali Cile kad je izašao, pozni kako on mene uremio, kao on je kao našo, kao gledao, to je Halid, kaže, znaš, i eto, eto, baš blam bio. To je baš bilo strava, samo čestitam Milici rođendan, Milice, sad sam se sjetio, izvini, žive zdrava bila. Ajde da čujemo da. Anitu. Anita, kakve si ti dogodovštine imala neke zanimljive, blamantne? Sad stvarno ne mogu ničeg da se setim. Nervozna sam, znači inspiracija mi je nula. Što si nervozna? Ko te dirao? A ko sme da me dira? Ajde, to što kažeš. Takav mi je dan. Stvarno ne znam, pokušavam, evo, vrtim film da se setim nečega. Ali ne mogu stvarno, sad da lupam neke gluposti neću, ali neki sad blam da sam... Dobro, ajde pokušaj da se setiš pa ćete nešto kasnije prozvati, ali siguran sam da takve situacije imaju bebica. Beboni, Darko. Ajde da čujemo i tebe. Ja, Darko, gde mene baš je? Ti imaš ja, situacije, dogodovština... Hoćeš i suda jedan kao ti, sad sam njima suda, ispričao, setio sam se. Pa nemoj da pričaš njima, čekaj da te prozove. Bili su momci iz obezbeđenja sa mnom više puta, videli su kako izgleda moj nastup kad dođem, kad vidim tog što me tužio, tako dobijem neku inspiraciju da ga vređam i svašta nešto, znaš. Na sudu? Da, obavezno. U Nenade. I pre jedno 4-5 godina neki radnik nešto se povredio, znaš, i kao on će nas da tuži i ja normalno idem kao odgovorno lice, tamo dolazim u sud. I sad ulazim u onu kancelariju i sad uvek ti je sa leve strane sto ko te tuži njihov advokat i ja odmah sa vrata psujem, jebe majku, normalno sve, razumeš? Kako tako na sudu? Ma ja nemam problem. I sad onaj sud ti je, šta vam je, sedite? Moj advokat Petar kao, sedi bre, šta ti je? I ja rekao, ma komu jebe, ma sedi. I dobro, ja seo.
i kaže, sudi, ovo je vaš advokat, ovo je javni tužioc. I ja gledam, a reku, ovaj, kaže, nije došao na sud. A ja tužioc se izvređao najstrašnije javnog. Lepo me je to koštalo tad, tako da, eto, to je onako bilo zanimljivo. E. Tako da, vrlo inteligentno je bilo. Možda? Pa ne znam, s Smiljanom, na primjer, sad kad smo bili, letos bili smo u Grčkoj. Tiho! Vraćamo se nazad iz Grčke, a dobro, smora nije baš nešto bilo puno strašno. Vraćamo se iz Grčke i sad kolona, sačuvaj Bože, done pumpe eko na Polikastru. I sad, ja znam tu nema policije do granice, malte ne, ja uđem u kontrasmer i skroz do kraja, do pred granicu. Ne, nemojte ovo da radite, svi koji slušate. I dolazimo pred granicu, Miljana i ja se gledam, imaju dva propusta tu gde mogu da prođu. Jedan je malo dalje, jedan bliže. Gledam ovde gde je dalje, tu naše tablice sve odmah će da psuju, razumeš? Ja idem još bliže tamo i ulazim. Kada ono, albanske tablice, ja rekao, super, ovaj će nas pusti. Izlazi čovjek iz kola, kaže, Miljana i bebice, da se slikamo. Albanske tablice, tako da. Pa devi, posle nas je sačekalo i saobraćaj na policiju. Gde god da se okrene i da ode, naći će se neko za sliku s njom. Tako da, ozbiljan blam. Dobro, hvala ti, Beboni. Mića, ti se prijavio, jel imaš situaciju neku? Ja ću reći jednu što sam ja, ma niko zna za taj blam. Na farmi, a reći na moj blam. Prvo će ovaj tuđi blam, pa će na svoj blam. Ovaj mog svoj. Izašao sam tek iz vojske i počeo da konobarišem u ime Netnjelog Kalma po Sarajevu. Imao sam tada dosta para, ono mlad je puška, imam dosta para i sad se družio. Tad se dobio nadimak lepi. Da, i tada sam se družio sa najpoznatijim futbolerima u to vrijeme koji se igrao za reprezentaciju Jugoslavije. To je bilo tada veliko u to vrijeme, to se poštovalo. Izađemo na vrijeme, ja sam lagao da sam futbaler, normalno sam na sjedinu. U samoj ekipi, da. Imao sam para više nego oni, tako on je pušao, svi tako. I sad jedan moj prijatelj, Mislav Bački, bilo tada za reprezentaciju Jugoslavije. I da smo zajedno i kažu na meni, ja kažem, Mića, ima neke dvije me zovu non stop da izađem, aj kaže, pozovi. Izašli mi i sad on mene predstavi kao nekog svog klubskog druga, ime nebitno koje. I mi tu sve, ja sve ovo ono. I sad vam meni kaže, kad se vidimo, ja kažem, slušaj, ja... Da, jedno ti kaže. Da, ja rekao, ja idem sutra u karantin, vidimo se potim. I ja sutra, normalno, ja sam radio uvijek drugu smjeru, sad ja čekam da završim posao, znaš, da vidim šta, kako, da idemo dalje. Ja na poslu i sad jedan par ovako sjedi, znaš. Ušto sjedi, ja prilazim, sada nosim, jer oni, ja prilazim normalno sjedi, ja kažem, dobro, izvolite. Nemo nikakva meni. A to tada? Zato nisu karantinu. Zato nisu karantinu. A meni... A čekaj, ona sa drugim frajerom. A meni leptir mašno. Što je nisi rekao, izvini, za nismo trebali se vidimo. Da, da, da. A ko je ovaj? Šta ti meni odgovorio karantinu? Ja kažem, mi se ne poznajemo. A čekaj, ti si napravio lud skroz. Ja sam rekao, koji karantinu? Vizem, nema sada to. Da je to propalo, ništa, posle sam sjeo snimam prišao. Da, da, da. To su situacije koje se pamte, koje se pripričavaju. A isto sam tako... Čekajte da čujemo. Isto sam tako imao istu priču, tad sam sjeo, kad sam prodao s djevoj koji ja poznajem. Ja sam onda sjeo kao gost, kino sam svako i sjeo sam kao gost za što... A čekaj, šta ti kaže kolega iz kafane? Slušaj, ne sad ovo. Ulazma, kada to da. Ulazi, vidim ja sad ovo znanje, išto sam petao sam u futbali. I sad ja sjedam prvi s tog koji služe, sjedam s gospima kao sad ima ovo ono, pisam i skidam sako na kvalni, pisam s gospima s kojim sam služio. I sad ovi su sjedi jedno, dva stola, tri od mene i on mene još naš nevni kapitan. Da. Rekao, super, sjećam. Međutim, par stola od mene, konobar, konobar. Konobar dođe ovamo. Može sam ušao. A, dobro, to je. Ali ovo je, mi je na farmi, ja sam sada vođa. Evo još jedan da čujemo. Ja sam gazda na farmi. I stiže pismo i za mene šporec Smederevac koji cijeli dan gori. I svako pismo ja poslije koje pročitam bacim u Smederevac. Čitam ja pismo, pismo stiglo, ne znam zašto, ja čitam lažno pismo. Dragi farmeri, ovoga momenta vi ste u direktnom kontaktu sa svojim najbližim. Kamera 1 i 2 je preko linka uključena u studiju. Svi vaši su u studiju. Vi se sada imate po 7 minuta vremena, jedan po jedan, da se obraćate vaše najmilije. Ulaz je prvi, evo on je gospodin, tu svjedok, ne znam ko prije ustaje, govori mama, tata, prije ustajem.
A kamera, sad je ovi sprovali da se ja šprdam, sad i ova, i sad ovi s kamerama vrte kameru ovako, pa ovako, ovi idu ovako, pa ovako, pa pišu. A ja kažem, morate gledat slikno u kameru, i on će u kameru pišu. Oni zvako. Zavrtili su glavi. I onda ustaje gospodin Marinković, jedu 15. po redu, obraća se nekom najmilijem. Pa mama mi još bila živa i... I počeo da plače kao kiša. Ja, tjela, čerka, ja. Ja vidim nas da čovjek, ja ga prije, ja kajem, Konjino, rekao si ti lud, lažno pismo. A ne, o, ne, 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 mama, mama. Hvala da olakšao dušu, što ti upita. Da, a to je bio... E, bravo, Mićo. E, lepo si nas nasmeo. Evo, probudila se Beka. Dobro, ajde Marinkovića da čujemo. Marinkovića, ti sigurno imaš nešto. Da, pa... Dobar dan, Darko. Dobar dan. Pa, znaš šta, prvo, razlika je stid i blam, znaš. To je, dobro. Znaš, velika razlika. Ali ja sam... Stvarno sam razmišljao, konsultovao sam sa Jelenom da se nešto pristim. Ima, naravno, ali... Trudio sam se da se ne blamiram, zato što razmišljam unapred, znaš. Dobro. Sad one stvari koje su nepredvidive, to... Ja ću da ispričam dve situacije. Jedna je onako... Jeste bio blam lično meni, ali na neki način mi je bilo i drago. Pričao sam to ovde prošle godine. Imao sam prilike da upoznam pokojnog Dragana Nikolića, glumca. Dobro. Da. Imao sam prilike da ga upoznam i proveli smo 2-3 dana neka onako po par sati nešto i sad to je to, nisam ga više vidio, nemam veze sa glumištem. I prošlo jedno 3-4-5 godina, nisam čoveka video nigde. I otišao sam tu jednu kafanicu tu na Vračaru, odakle je on tu živi inače čovjek i to je neka kultna kafanica, moj teča i ta starija beogradska garda tu su se skupljali i ništa, onako je vrlo neugledna, znaš, ali je bohemsko mesto. I tu sam bio sa Tečom i sa braćom i sedi Gaga Nikolić tu, naravno, za svojim stolom, sa svojom nekom ekipom i ja vidim čoveka i sad razmišljam da li da se javim čoveku, znaš. Da će me se setiti. Da će me se setiti, a i da se sa kao, znaš, kao, čao, kao, ja sam kao mangup, javljam se Gagi Nikoliću, znaš. I nečekam se tu, oću, neću, ma rekao, neću se javim, šta ima se javljam sa čovjeku, vratno me se ni neću, ja sad sedim svojim poslom. I posle nekog vremena Gaga ustaje i kreće napolje i prolazi pored mog stola i čovjek uredno meni prilazi i kao, gde si Ivane, kao šta radiš, kako si dobar, kako porodica. Ja padem od blama, da se cekajem što nisam pre toga ušao, ali drago mi je pokazuje kakav je čovjek bio. E sad ispričat ću jedan blam, to je moj čuveni blam iz jednog realitija. To je bilo pre 4-5 godina, igrala je Zvezda sa Liverpoolom u Beogradu i pustili su nam u jednom trenutku, tražili smo da nam puste, kao da nas iznenade, da nam puste golove sa te utakmice. Ja ono okorili Zvezdaš, ono već ludilo me hvata, nisam napolju, ne znam šta se dešava, znaš, i sad puštaju oni nama jedan go, skače, daje glavom go, drugi go. Volej sa 20 metara protiv Liverpoola na Marakani i ja padam u trans na kolena doli i vičem Borjane, to Borjane! I sve vreme vičem Borjane, Borjane. Borjane golman. I sad još te nemam predstavu da sam ja, znam da sam vikao Borjane, čovjek golman, znaš. I ništa, to se dešava. Dobijem još neki kviz, izlazi na Instagram, oni negujemo srpski jezik, izlazi neki kviz gde se ja pominjem u kvizu kao budala, znaš, pošto su oni šaljivi. Ja i dalje ne provaljem, vidi, rekao, vidi, ljudi me stavili u kviz, ono kao slagalicu napravili. Kao uspeo sam. Kao rešenje, Borjan, Zvezda, glavno rešenje, Ivan Marinković. Ja kao ponosan, kao vidi, znaš. I te kad sam izašao, ja shvatim da sam ja vikao čeku da je Bore ono Pavkov dao dva gola, a ja vičem Borjane, znaš. Još čovek golman. I još čovek golman. I da, i na kraju sam se čuo sa Borjanom, čovjek se oduševio. To bilo baš ono ultra popularno. Evo, zaboravio da si se čuo sa njima, sa stranice. Da, sa njegovom, da, posle... Malo je tad pio, pa se možda nešto sve... Pozvali su me na žurku, pravili su u jednom klubu u Beogradu žurku, onu njihovu, koju inače prave, i zvali su me kao... Brate, jel bi došao samo da izađeš na binu i da kažeš Borjane? Ja kažem, hoću. Evo, puna diskoteka, ja izlazim na binu i dalje... Otišao si? Otišao sam, stvarno. Pošto ti ljudi koji vode tu stranicu su, ne zna se ko kako izgleda, znaš, ima ih 5-6 administratora. Sad sam imao jedan sukob s njim, nešto su me prozivali iz prošle zadruge.
I Jelena mi pokazala i ja ga zovem, rekao, jeli bre, ste vi opet zajebavate nešto, kao ne da se ljutiš, brate, ovo je šal. I da, ja izađem na tu binu i sad razmišljam, komuniciram s njima telefonom, jer ne znam ko su ljudi u diskoteci. Da, da, znači, da. Oni kažu, sad sedi tu, uzmi piće, ovo ono. I rekao, kada izađem, šta? Kaže, evo sad idi kod DJ-a, uzmi mikrofon i... I ja sad izašao i tu razmišljam, druže, šta ovo je ovde čurlija, svi na drogirani pijenik, šta znaju oni, šta ću ja sad radim tu na bini, jebote. Ako se sad još izblamiram ovde, ne znaju ni ko sam, ja još kao stavio naočare, neke ono mrak u diskote. Ja kako sam izašao, oni su svi počeli, Bojane! Znači publika pre tebe, jel da? Pre mene. Eto. Tako da eto, to je to. Da, svaka čast. Super, Ivane. Ajde ćemo Maju. Majo. Dobar dan, Darko. Ti sigurno imaš brdo nekih situacija, jel da? Zanimljivi. Pa gledali ste godinama unazad. Ba da. Ali pa imam, da. Sad ću da vam ispričam jednu situaciju. Nije baš sad nešto ono preterano smešno kao možda neke situacije koje su se dešavale ovde javno ekranizovano. Ali posle zadruge tri, tada sam ja bila u vezi sa Janjušem, odluči ova plastična lutka koja je u tom trenutku bila poluprirodna da operiše nos. I slušaj ovo, Darko. I sad ništa, zakazala ja operaciju, sve super, trebam da idem kod doktora. Tad je bilo vreme korone. Baš ono, nisu bile zabranjene posete, nisu mogli ljudi da dolaze. I ne znam na koju foru ja kada sam se operisala pre operativnog procesa, kako već to ide. Naravno, Janjuš šalje poruke, ovo ono, sve u redu, zabrano se, čeka se, završi operacija. I kada se završila operacija, on je ne znam na koju foru, pošto stvarno su tad u tom trenutku bile zabranjene posete, uspeo nekako se... A to sa onom sestrom nešto? Tako je. Uspeo ovo nešto znam. Da. Uspeo je da se promuva, da dođe da mi donese poklon. I sad ja onako budim se na onim infuzijama, silnim đavolima. Na aparatima. Tako je. Znači, bukvalno ne može čovjek da me prepozna u zavojima. Kao mumija. Kao mumija, da. I operisana, otekla cela, ne ličim ni na što, Bože sačuvaj. I sad ništa, došao on tu, na kratko ga pustili, ne znam kako, ali nema veze, znaš da nam i poklon čokoladu, vamo tamo. I kaže on, idem ja. Ja rekao, dobro. Sad ja već pripravam se da legnem da odmoram, pošto jedna noć treba da se provede u bolnici. Naravno, na svim tim, ona bronila, kako već to ide. I zovem ja njega u jednom trenutku na video poziv. Ja rekao, gde si? Kaže on, slušao. Kaže on, pa evo me, sratio sam na piće. Rekao, znam da mi je rekao da ide kući. Dobra. Kako piće? Pa kao, znaš, kao medicinska sestra me povezla kući. I ona kao pokazuje nju na videu, kao sve u redu, Maja, sratili smo na pisanju. Samo ti dođi na posao da te vidim ja. Vidi ovo, Darko. Kad sam se ja upalila onako operisana, kad sam krenula da čupam one infuzije... Kako da čupaš to, Maja? Da, da. Zovi doktora. Haos opšti sam napravila. Znači, vidi, cirkus. Počekaj, šta si rekla doktoru? Kako šta sam rekao, na što to liči, kako je smela da ode sa njim na piće, koga ste, znaš ti mene i moje ljubomore scene. Cirkus opšte u bolnici, haos, ne mogu da me smire. Kad ona sestra rekao, i onda se na kraju ispostavilo da je ona žena od njegovog prijatelja. Dobro. Da su ono drugari. Da radi u toj bolnici. Tako, ali ko meni u tom trenutku da objasni da je to stvarno tako. I naravno, opšti haos sam ja napravila. Međutim, dok se to objasnilo, nekako su me smirili. Nije sad toliko smešno kao što bi bilo u tom trenutku. Vratili braunilu. Tako je, da. Ali eto, to je jedna onako anegdota da kažeš da sam stvarno napravila opšti haos zbog gluposti. I blam, izblamirala se na pola ženu, ni krivu, ni dužu. Okej, možda su oni to trebali da mi kažu, znajući mene kako reagujemo, ali eto, to je jedna od situacija koja je onako... Pored, naravno, svih koji gledate dugi niz godina, naravno, izuzev ove godine, ali vidjet ćemo o tom potom. Hvala ti, Majo. Nema na čemu. Hajde Anđela da čujemo. Anđelo, ti si iz noćnog života, ti sigurno imaš brdo neke situacije. Sad sam